ne znam koliko sam heroj. Radio sam šta sam mogao, ono što nisam mogao, nisam radio. Mnogo ljudi sam povredio i vrlo često išao linijom manjeg otpora. Diskretan sigurno nisam, pošto sam 20 godina radio u medijima. Ali da sam heroj, sigurno nisam više nego ti. Domaćicu ove strane, Aleksandru, strašno uzbuđuje to što se već više od pola života kao hobijem bavim borilačkim veštinama. Ona smatra da su to hrabrost i samopouzdanje, a ja znam da nisu. Znam da je to strah, jer sam borilačkim veštinama počeo da se bavim i strahom. Zapravo, strah je osnova svakog napretka u životu. Kod mene je to bio strah od nemoći, strah od toga da će telo da bude ograničavajući faktor u nekoj situaciji. Zapravo, kao svaki muškarac, bojao sam se da nešto neću moći. Neke ljude strah od nemoći učini izuzetno materijalno imućnima, a to je u korenu isti strah kao kod borilačkih veština. Oni se plaše da u jednom trenutku neće moći da odlučuju o svom životu i zato nakupe dosta para. A to je dobro, pare su dobro naoružanje za život, pošto mnogo toga pare mogu da pokrenu, a mogu ponešto i da zaustave. Jedna druga vrsta ljudi misli da ipak novac nije pravo rešenje, jer novac dođe i ode, a znanje ostaje. Zato oni, umesto da skupljaju mnogo para, oni skupljaju mnogo diploma. Oni isto imaju strah od toga da neće biti sposobni da odlučuju, ali smatraju da je diploma bolja investicija nego sam keš, zato što diploma bi trebalo uvek neizostavno da vodi u keš. Naravno, stvar je potpuno ista, a vrlo je slična i pojava da ljudi misle da diplome više ne vrede ništa, a da ih u keš vodi mišljenje drugih ljudi i njihove emocije. I zato se trude strašno da umjesto tih diploma skupe što veći broj lajkova, pregleda ili čega god. Snaga, materijalna sigurnost, znanje, društveni uspeh, do svega toga nas dovodi strah. Mada strah nekad može da napravi i potpuni rusvaj. Naprimer, neki ljudi se toliko plaše svojih karakternih mana da moraju da imaju psa. Plaše se zapravo toga da nijedan čovek ne može da ih voli, a pas će sigurno da ih voli koliko god nesavršeni bili, jer smo psu svi okej, okay. Mislim dao mu da jede i mi smo mu super. Takvi ljudi žele bezuslovnu ljubav, jer smatraju da uslove za ljubav ne mogu da ispune. To je ponekad i tačno. Međutim, ono što je problematično u celoj toj priči, što je zapravo taj rusvaj koji strah napravi, je to da ti ljudi pse usele u male stanove, ugoje ih, učine ih nesposobnim za život, najčešće ih i uštroje, od čega dobijam nervni slom. Ali, s druge strane, neki ljudi to isto urade supružnicima, usele ih u male stanove, ugoje ih, učine ih nesposobnim za život, a nekad ih i uštroje. Tu ipak postoji jedna razlika, a to je što su supružnici ipak u mogućnosti da se razvedu, a psi su osuđeni na ropstvo. Razliku između toga da li će nas strah učiniti boljim ili gorim ljudima predstavlja zapravo samo trenutak odluke, trenutak odlučivanja. Strah, trenutak odluke odlaže u beskonačnost. A hrabrost je zapravo sposobnost da se odluka donese odmah i da se iza nje stoji. Jer ispravnost odluke ne zavisi od toga koliko smo je dobro promislili. Ispravnost odluke zavisi od toga koliko ćemo se posle njenog donošenja za nju boriti. Ne mislim da su kukavice lošije od hrabrih ljudi, a sigurno znam da im je teže. A zbog toga ja ne želim da budem kukavica. Zato što mi je ovako lakše. I gde je to herojstvo?
uglavnom, borilačkom veštinom, koja je proistekla iz straha, nisam nikoga učinio srećnim. A može se reći da sam ponekog unesrećio. Ono čime jesam nekog učinio srećnim, a nije posledica straha, je pisanje. Ja nešto napišem i ljudi kažu, majko mu, baš je tako. I onda mi bude malo drago. A malo mi ne bude drago, jer je pisanje jedna užasna stvar. Pisanje je lako, ali istovremeno i jako teško. Naprimjer, dizajner kad dizajnira, on može da otvori piće, pozove društvo, da pričaju, piju, umiru od smeha i on će da napravi taj dizajn. A ja da bih napravio tekst, ja moram budem sam, svi moji, ako je neko tu, mora da ćuti, ja moram da ćutim i da se koncentrišem na te reči koje ću da napišem. Mislim, mora se koncentrišem na to, ne mogu se koncentrišem ni na šta drugo. Nije moguće pisati i pričati u isto vreme. I onda je to taj deo pisanja koji je zapravo u potpunoj suprotnosti sa mojom prirodom, jer ja volim da pijem, smijem se i da se družim. A osim toga, kad se sedne da se piše, samo se gleda, nema nikog, nego samo taj beli papir pun iščekivanja, koji je jezivo dosadan. I čeka da ga ja zabavim. A kad je neko takav, takve ljude uglavnom izbegavam. Umem ljude da učinim srećnim još i kuvanjem, ali to je mali broj koliko može da ih stane za moj trpezarijski sto. Umem malo i da sviram i da pevam, ali time učinim nesrećnom komšinicu Anu koja onda udara u zid i namaže mi vrata kečapom. Što je dobro, pošto je kečap izrazito štetan. Možda sam zbog toga heroj.